Poštovani gledalci, dobrodošli u Poštovani gledalci, dobrodošli u rubriku Socijala. Danas nastavljamo potragu i predstavljanje novih sindikata koji se bore za prava malog čoveka, za prava radnika. Nalazimo se najverovatnije ispred prostorija novonastalog sindikata Zavisnost. Nigde ne piše, nigde to ne piše, ali dobili smo ovu adresu. Evo sad ćemo da proverimo šta rade borci za prava radnika. Nemoj da ga tučno put, da ti sam vam govorio i si ucelio na islaz za ostrvo. Ne, gospodine, mi smo sa televizije, da li je ovo sindikat Zavisnost? Aha, jeste. Da li možemo da uradimo jedan mali intervju? Dobar dan, možemo da uđe novinar i svi da unutra stavno, ovo je naš sindikat Zavisnost koji se brine za svoje ljude. Samo pazite da se neko ne ubode, može biti na iglu ili malo je nered, ja sam se jako puno radio ovih dana, sam radio jako i onda nisam stigao da baš pospe. Recite mi, šta je ovo ovde? To je brašno za naše članove sindikata, nemojte to možda toliko zasnimate. Evo, sedite ovdje tu i Gruja je došao kod nas danas. Gruja pije puno da ovih dana, da jebu baš. Grujo, ajde. Možemo da počnemo. Recite nam, kako bi nas te malo približili rad vašeg sindikata? Pa mi se trudimo da naši članovi imaju dobre plate da bi mogli da normalno žive, jer kad nemaš dobru platu ne možeš da ti onda tripuješ, ceo dan tripuješ kako da dođeš do tog novca, kako samo novac da stvoriš, a kad imaš dobru platu da onda ti bude lepo u životu, opustiš se, opušteno, sve bude super, a s druge strane da poraste topli dohodak, obrok i da bude reingres, jako veliki istar da bude. Da. A vaš prijatelj? To je, on je zadužen za na radno mesto odnose Gruja. Gospodine Grujo, vi se bavite poboljšanjem verovatno uslova na samom radnom mestu. Jeste, Grujo. Jel tako? Šta ste hteli da preduzmete? Pa, gledaj ovako. Ja 30 godina radim u firmi. Mojoj firmi, vozim rabutu, jednu rabu vozim i ja sam se borim jer mi tamo više ne možemo ne da pušimo. Recimo za naš sindikat Zavisnost. Ne daju mi da popijem pivo u restoranu, dole, razumeš, i stalo nam nešto novo hoće, a ja ne mogu tako da radim, ja sam u stresu, u klavu. Ko sam je ovdje? Nije to dobro, znaš? Šta biste poručili radnicima ovim putem? Ja kažem ljudi, u našim radnicima, da se borba da bude i da mi ne damo naše što smo steko, bravo. Žestoko što sam steko, ne dam. Ja, sad je koliko sati, dečko? Ureš na posao. 1:15 je. Ja idem samo na posao da se objavim tamo i onda se vratim. Dobro, hvala vam, to bi bilo sve danas za predstavljanje sindikata Zavisnost, sutra nastavljamo. Hvala puno. Može biti, imam nekih kamera tu iz inostranstva, iz Engleske, donio je moj dobar prijatelj. Na njima snimao Avatar, Spielberg, jako dobre kamere, jeftino, budze što ću dati, treba mi hitno novce. Moramo da idemo stvarno, ne. Ako treba hitno ću vam dati novce. Ne, hvala, doviđenja. Za vrlo malo ćemo tražiti.